Da li se nastavlja sa dualnim obrazovanjem i u ovoj školi? Naravno, imamo Kolubara gde moraju deca se pojave tamo na svojim radnim mestima, to su učenici viših razreda, treća godina, druga godina i oni će tokom naredne nedelje već biti po firmama. Izuzetna dobra stvar, roditelji zadovoljni, učenici zadovoljni, što se tiče dualnog obrazovanja, samo da nam je veći broj učenika, smatram da i mislim da je to jedan od dobrih vidova realizacije. Jer znate šta, srednje stručno obrazovanje ima dva cilja i dva pravca koje ja uvek kažem. Jedan pravac je da deca steknu znanje i veštine potrebne za dalje školovanje i potrebne za svoje radno mesto. Oni koji se opredele za dalje školovanje moraju da imaju znanje i veštine za to, oni koji se opredele za da će sutra da rade nakon završenog srednjeg stručnog obrazovanja moraju da imaju znanje i veštine i to je cilj jedini koji mi moramo da težimo. Drugog nemamo i tako da lokalne kompanije i druge kompanije su zadovoljne i prezadovoljne našim učenicima. Mogu vam, na primjer, reći samo jedan podatak da, na primjer, Kolubara tamo i radnici Kolubare su prezadovoljni našom decom odavde i kad porede sa nekom tamo drugom decom, oni uvek kažu, u, Aranđelovčani su mnogo bolji nego ovi. Tako da mi smo ovde našom decom i zadovoljni i da taj proces dualnog obrazovanja se realizuje u skladu sa zakonom i ja mislim da su i roditelji i učenici prezadovoljni. Da li je nešto zanovljeno u tehničkoj radionici, kako da kažem? Tehnička radionica ima napisan jedan projekat koji je uz pomoć lokalnih kompanija, tehnička škola, evo sad ću da vam kažem, napravljen konzorcijum sa kompanijama Peštan, Stublina, IVA procesna oprema, Ciglarna Univerzum i Ćira Grejanje. To su pet kompanija koja su dale podršku i obavezali se da u tom konzorcijumu učestvuju sa 10% sredstava i mi smo aplicirali kroz nekog regionalni challenge fond neka sredstva i mi očekujemo najkasnije do kraja meseca, u narednih 2-3 dana, eventualno početkom sledećem, da znamo da li nam je prošao taj projekat. Ukoliko taj projekat je prošao, to će biti najveća investicija u aranđelovačko obrazovanje što se tiče stranog tog ulaganja. Imaćemo, da ne kažem, pola miliona evra investiciju za opremanje radionice i, da kažem, interijera, a i sa savremenim mašinama i uređajima. Tako da bi ja sačekao da o tome pričamo naknadno, ukoliko nam to sve prođe, ali mi uvek nešto sitno prinovimo. Obnovimo radionicu za početak nastavne godine i deca imaju uslove da dole obavljaju praktičnu nastavu, predviđena nastavnim planom i programom za prvi razred, pošto su drugi i treći razred većinom raspoređeni po firmama. Kabinet za hemiju je uređen, da li tu nešto fali? Ne, tu je kontinuitet nastave u toku i mi imamo, znači, taj kabinet koji smo zanovili prošle godine, da kažem, renovirali uz pomoć Ministarstva prosvete koje nam je odobrilo sredstva i taj kabinet je isto, da ne kažem, jedan od najboljih u regionu.